Smeh terapija. Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni i nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Čekaj, Gojko, spustite se malo, se pogledam u te vaše naočare. Gde su vam naočare? Pa čekaj, moram da ih izvadim. A što to? Da pogledam Karmin. Dobar, Karmin. Lepa si. Aha, pa treba da se nađem s Jorgovanom. Kojim Jorgovanom? S Jorgovanovićem, bre, vašim mlađim kuvarom, onaj mnogo lep dečko, ali tu? Ja sam se zaboravio na njega. Otpustio sam ga pa ima prošle nedelje. Što ste uradili? Pa otpustio sam, bre, budalo. Pa kako ste mogli to da mi priredite? On nije normalan uopšte bio. Kako, bre? Nije normalan dečko. On se upišavao od smeha kad god je se secko luka na dasku. A zamisli mi, secka luka i smeje se. A nije u redu. Pa nije, ja sam nešto, ko zna šta može drugo da bude. Gojko, jesi ti zaboravio da ja večeras s Petkanom dolazim ovdje u ovom restoranu? Jo, kakav, nisam zaboravio. A što beše dolazite? Pa nas dvojica slavimo petogodišnjicu vanbračne veze. A da, pa smestit ću vas u separetu. Ili, a koje nam vino preporučuješ? Tom prilikom? Pa zavisi, Jablane. Zavisi da li hoćete da proslavite ili da zaboravite. To mora da mi kažem. Kako ću vam intencije? Jede, ne veri. To se zove govori gleda. Dobar dan, Jelenko. Si stigo? Ajde ulazi i dođi popijemo nešto. A gde je bio? Mnogo se provrijednio, moj Jelenko nije onaj. Pomozi Bože. Da ne ureknemo stvar. Svaki dan po nešto posluša. Ali mu se uvek i nešto dogodi. Evo, juče izbacivo đubre. Od 2 kese se umorio. Onako trontav. Pa zaseo na onaj zidić dole. Dečiji vrtić onaj. Obdanište, jest. Izašla vaspitačica, deca nagranula i ona se njemu obrati i kaže, je li vi čekate dijete? A on se počeše po njegovom stomaku i kaže, jok, to mene od piva. Ali inače mnogo hrabar, nema veze što tako, svi pauci i bubašvabe po stanu što imamo, on lično ubiva. Opa. Nema straha, uopšte. Super, blago o vama, tata Slavojko. Što? Moj tata je strašna kukavica. Nemoj da pričaš, dete. Pazite, kad god moja mama otputuje, on ode kod komšinice da spava. Ma pusti bre, cokare ti kažem ja. Imaš bre ti sreće, sine. Ma ti si srećan čovjek. Šta kako mislim? Pa srećan si kad te žena vara s direktorom lutrije. Ma zeza se bre. Znam, ajde javi se. Olu čovjek. Šta kažeš bre, baki? Cokana žena vara. Ma već su dugo oni tako, bez veze. Čekaj, sine, kad je on primetio da ga ona više ne gotivi? Pa on smatra jebote da ga ona ne voli već mjesec dana. Od trenutka kad je išao u podrom i iskršio se ni stepenice, sam se polomio. Pa naprsla rebra i... Čekaj, ne kapira, mislim, kako od tada, ša? Pa tad kad je bio sav skršen dole, 35 stepenika jebote ima dole. On cvili, a ona mu se javlja gore sa vrata od podruma i kaže, ej, cokane, kad si već dole, donesi 2 tegle turšije i onu manju kacu s kupusom, da ne procviči jebote, kažeš koji je mjesec. Ćao, Prckoviću! Ćao, Žurka! Gde si, sine? Čekaj da priđem da te... Pa evo, malo sam se sago. Pa vidim, čoče... Pa malo moram, rekao mi doktor Sićo da kad imam problema sa tankim crevom, kad dođe u debel onda u redu, dok s tankim crevom kad imam problema, kaže samo se savi, Prckoviću. Pa jel pomaže? Pa vidjet ćemo još jedno 5-6 minuta, ću sad čekati, ako ne bude pomagalo, onda moram da tražim nešto iza žbuna, nego si ti zaboravila šta si mi obećala?
Što sam ti obećala? Pa da ćeš mi pomoći oko traženja novog zaposlenja. Pa, Prckoviću, sine, idemo odatle. Ne pričaj. Pa sad sam pričala s gazda Pajkitom. Pajkitom? No, normalno, on je sine gazda i on nemaš nikakvih problema da kreneš da radiš. Je? Čak i njegova žena Nena je apsolutno za to. Da odmah startuje. To me teši. To je sve okej, samo ipak znaš, gazda Pajke pita da li imaš možda neke preporuke iz prethodnih radnih organizacija gde si radio ovo, ono? Imam preporuku, pa meni su godinama savjetovali da potražim drugi posao. Komšija, kako vam je supruga? Čujem da je već dugo u bolnici. Ništa ne mora da pričate. Razumem vas, znam kako vam je. Strašno, Jabane, strašno. Strašno? Kako strašno? Strašno je. Po kom smislu je strašno? Pa sutra izlazi iz bolnice, ozdravila je. Život bušan sa svih strana, krpim ga ko kola stara. Riješio sam da se kladim, tu me čeka dobra para. Iz dvojke u keca, iz keca u x, al me srce štreca kad okružim tiks. Iz dvojke u keca, iz keca u x, joj, me srce štreca kad okružim tiks. Kec, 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 kec. Jedini je pošten posao, kog će Srbin da se seti, da upregne celu pamet i da popuni tiketi. Iz dvojke u keca, iz keca u x, al me srce štreca kad okružim tiks. Iz dvojke u keca, iz keca u x, joj, kad okružim tiks. Kec, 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 kec. Džabe uplaćujem loto, tu za mene nema sreće. Kladionica mi barale, garantuje pare veće. Iz dvojke u keca, iz keca u x, al me srce štreca kad okružim tiks. Iz dvojke u keca, iz keca u x, joj, me srce štreca kad okružim tiks. Iz dvojke u keca, iz keca u x, al me srce štreca kad okružim tiks. Iz dvojke u keca, iz keca u x, joj, me srce štreca kad okružim tiks. Gojko, da li je moguće? Da li je moguće? Da li je moguće? Verovatno je moguće, samo ne znam šta. Sve ovde može. Pa jutro sam čitala naglas Jablanu za vašeg zeta. Za mog zeta? Jeste, ovaj Simo... Nabadalo. Simo Nabadalo. Moj zet Simo, da. Da li je moguće da je on otpušten sa mesta kapetana broda? To piše. Ste čitali? Nisam čitao, znam. Javio nam je on, otpuštanje, da. Pa čekaj bre, Nabadalo bio kapetan broda pri trgovačkoj mornarici 15 godina. Jeste, dugo je radio, baš nije se skidao s broda. Ali sad je ustanovljeno da... Pa čekaj, zašto otpušten bre? Da je daltonista. Daltonista? Ne razlikuje boje. Ma ne sve mu brown, uopšte ne. Ja, pa čekajte, ali kako je to... Tek posle 15 godina njegovog službovanja sad se otkrilo. Da verujem, 15 godina nije malo. Ofiro se. Kako se ofirao? Pa trebalo je da parkira brod u Crnom moru, u nekoj luci, a on se zajebe i ode u Crveno more. Simo, ne može poteraš brod da ti hoćeš. Ja uvek se oduševim kad vidim ovu vašu sliku. Da bre, baš je divan ovaj autor portret tigra.
Je u ulju, Slojka? Ja, bre, u vodu tigar, vidiš da gaca po vodu. Pa to je onda akvarel. Ne znam, uramljeno je, nemam pojma. Vi baš volite divlje zverine, jel? Obožavam. Uopšte se ne plašite. Ma kako se plašim, bre, od uramljenog tira? Ja se ne bi plašila ni ovi zverovi da vidim uživo. Moram ni ljudožderi, ja ne brenujem. Ej, sad, baš preterujete, ljudožderi. Pa ljudožderi nisu svi isti. Kako? Znaš da ima ljudožderi vegetarijanci. Šta? Da. Pa šta oni jedu? Koji? Pa ti vegetarijanci. Ljudožderi vegetarijanci. Isključivo jedu. Radnike ovih gradskog zelenila što sade travu, botaničari, onda ove nastavnice biologije i tako ti da se bave sa divim. Te pitam nešto iskreno mi kažeš, mislim, ovde smo svi naši. Šta ti u stvari misliš o doktoru Sići? Ono, čisto treba da znam, on stvarno sine specijalista, kevu treba vodim, ima frku s reumom, pa nije mi baš do ono, eksperimente. Zurka, neću ti kažem ništa. Ju, sva sam se naježila. Mogu samo ti ilustrujem šta je bilo pre nekoliko dana. Išao u vizitu kod ovog mog ortaka Špaklice. Save. Pregledao ga i kaže njegove ženi, gospođo Špaklica, vašem Savi došao kraj. Mislim, on je gotov. Vidite, kaže da su mu ruke potpuno posivele, skoro idu malo u zelenu. Savina žena kaže, doktore Sićo, pa jebote, Sava je slikar. To mu je od boje. Potpuno običajno kod njega. A Sića jebote, ne trepne uopšte, nego kaže, pa to je druga stvar. Ali da nije slikar, pa kaže, riknuo bi za 2-3 sata, kaže. I tako ti kažem, dobio sam prinovu. Kakvu prinovu, sva sam se naježila, pa vi niste ženjen. Pa nisam ja rekao sam dobio bebu, nego bebuleta. Koji bebule? Pa bebule, to je moj pas. Pas? Da, sad sam dobio na poklon, hoćeš da ga vidiš? Pa kako da ne, a je li ujeda on? Pa to idemo i da vidimo sad, da proverimo, ne znam još. Super, ajde idemo, čekajte. Kako bre, zašto mi nije ni do čega? Pa ni tebi ne bi bilo. Pa reći ću ti. Slušaj, imao sam stvarno dobar posao. Kapala jaka lova. Imao sam sjajnu gajbu. A pre svega i iznad svega strastvenu ljubav jedne zgodne plavuše. Kada se iznenada i bez najave, moja žena vratila iz banje. Ma kakva mesara kod 3 cevceta? Pa ovo je produkcija gramofonskih ploča i videokaseta i onih običnih kaseta. Drobito. Aj, nemoj da me zamajavaš, vidiš da radim. Aj sad. Pomoć Bog gazda. Tebi, Slavomire, može pomoći samo socijalna i Božja pomoć. Šta ti je, Drobimire, evo, ispade mi petlje. Ma je li ovo trikotaža Zlatiborka ili moja diskografska kuća Drobiton? Ko velim, kad već ništa ne objavljujemo u smislu pevača, onda bar da saštrikam bod iza moju švalerku. Računaj da si od danas na neplaćenom bolovanju. A što bre neplaćeno bolovanje? Zato što ću da te prebijem, a neću da ti platim bolnički troškovi. Ima li živi? Boga mi još za kratko. Pa jel se ovde uplaćuje za snimanje ploče i kasete? Jeste, čiča. Je li klincurio? Kome dajem pare i gde će me snimate? Mi uzimamo pare, mi te snimamo i lansiramo te na tržište. Slavomire, ateriraj da uslužimo mušteriju. Idem ja po vijaci i da pristavim kafu. A ko je pevačica? Ja sam pevačica dete. Čiča mršuje glavom i brkovima. Correct me if I wrong. Vi ćete da pevate na ploču. Correct me if I wrong. Vi ćete da pevate na ploču. Ne grešiš, sinko. Nema šta da te ispravljam. Samo još ja iz mog sela nisam postao folk zvezda. A od penzije ne može da se živi. More, ne može ni od plate. Evo, Čiča. Ovo je stiglo. Sad će da popijemo po jednom, pa ćete slikam. Jel za umrlicu? Si pregrizo. Pomeri se s mesta. Zar sada kada sam u punoj snazi i treba da se proslavim na televiziju? Šalim se, Čiča Mrsoje. Slavomir je naš dizajner i fotograf. Ovo je dizajner. Pa on ne može da podigne ni taj fotoaparat. Za moj posao ne treba snaga, nego talent.
Aj sad iskeseri se, Čiča, da te opalim za omot ploče. Tako. Aj sad, Čiča, za kasetu. Tako. Aj sad za plahat jedan. Sad ćemo za jedan kompakt diskont, može? Aj sad jednu za reklamnu sličku, onu malu, znaš, malečku. Tak, vidiš to. Aj sad jednu za crno-belu, za dnevne novine i za štampu, znaš. U sunce jebem. Ne vidio sam ki tetreb. A kako sam ispao, dete, a? Čutite, Čiča. Ispao si mlađi bar 1,5 godina dana. Ajde, Slavomire, idi da praviš omot, a mi da radimo. Čiča Mrsoja, a šta ćete vi da pevate? Vidiš, dete, sećam se, bilo je to davno. Ovako stojim ja, ovako vojvoda Stepa na belom konju. Kad će ti meni pokojni potporučnik Jokšić, Mrso je rekao, izvolite gospodin poručniče, zapevaj onu našu junačku da nam nadigneš moral. Ma pitam vas, jel imate pesme? Kako sam ja nekad pevao u partizanima, pa u četnicima, pa na omladinskim radnim akcijama, pa na dočeku Titove paštete, pa noću otiče... Šta ćeš sada pevaš, bre? Sad ću da popijem jednu lozu. A ti mi kaži šta sad prolazi da ulegnem na top listi. A sad pođemo u naš muzički kabinet. Mi smo prava produkcija. Imaš sreće, Čiča, što si dospeo nama u ruke. Ako si poneo 10 soma maraka. Nema da brineš, dete. Prodao sam olimpijski bazen i lift David Pajić za 4 osobe. Uđite u vozilo da vas povezem do muzičkog kabineta. Nadam se da nećeš dok ključuješ taksimetara. Što mi braniš, mamo? Što mi braniš, mamo? Da prilegnem tamo. Da prilegnem tamo. Da prilegnem ja. Tra-la-la-la. To će da bude refren. Ovo je naša tekstopiškinja Milorajka Štucaković, a ovo je naš hitmaker Stojko Bršibodlja zvani Muta. Vi ste onaj Marina i Futa. Ne, mi smo Milorajka i Muta. Ajde, klinčurio, da naučim te vaše pesme, pa da snimamo. Idem ja da probudim našeg tonca Puzomira, da pripremi tehničku realizaciju. Da vidimo šta će da ni bitne udarna pesma. Sećam se kad sam bio udarnik na akciji Pakaštica Obrez, tamo davne 47. godine. Pevao sam oj lopatu, oj krampu, radimo uz noćnu lampu. Sad mora nešto modernije sa ritmem. Eve jedna lepa, taman za vaše godine. Leti svraka, leti čvorak, svaki je moj metak ćorak. Leti svraka, leti čvorak, svaki je tvoj metak. Nemoj to, to je više za nekog dedu. Što jes? A ova? Na astalu tvrdi leba, tako treba. Na astalu tvrdi leba, tako treba. Slušaj, unukice, to su sve neke tužne pesme. Ja sam jedan veseo Čiča spreman da raspalim široke narodne mase. Onda će vi ova biti ne pomeri. Ajde obuči mala hulahopke šarene na te tvoje noge kiviršle barene. To vi umetnički, Čiča. Ovo mi baš ne liči na tonski studio. Ovo je najnovija tehnologija. Nema više da se zeva i peva u mikroskop. Čučnite, Čiča, ovo na traci i direktno pevajte na njojze. Puzomire, jel ti sve funkcioniše? Ki u našu državu. Znači, ispašće veselo. Čim poče da se okreće, vi krenite. Ti da krenem, nek sam stigo. Pa to ti kažem.
Ajde obuči mala, hula hopke šarene, na te tvoje noge kao viršle barene. Proklene bio dušman, što nam ljubav brani, važno da su roditelji svi na našoj strani. Ja sam matora ti mlada, oboje iz Beograda, zato stavljam ti na znanje, zakazuje nam venčanje. Ja sam matora ti mlada, oboje iz Beograda, zato stavljam ti na znanje, zakazuje nam venčanje. Svako svoju kosu češlja kako može, kod mene je slučaj, pomozi Bože. Svako svoju kosu češlja kako može, kod tebe je slučaj, pomozi Bože. Kose imam nešto manje nego juče, ali kada je prečešljam lep sam kao luče. Kose imam nešto manje nego juče, ali kada je prečešljam lep si kao kuće. I šakom i kapom Bog je kosu davo, ja sam tu deobu izgleda prespavo. I šakom i kapom Bog je kosu davo, ti si tu deobu izgleda prespavo. Kose imam nešto manje nego juče, ali kada je prečešljam lep sam kao luče. Kose imam nešto manje nego juče, ali kada je prečešljam lep si kao kuće. Aj. Svakome bar dlaka ponegde istrči, a moja ne ume svoj put da prokrči. Svakome bar dlaka ponegde istrči, a tvoja ne ume svoj put da prokrči. Kose imam nešto manje nego juče, ali kada je prečešljam lep sam kao luče. Kose imam nešto manje nego juče, ali kada je prečešljam lep si kao kuće. Materija kažu obnavlja se stalno, al na mojoj glavi to nije normalno. Svako svoju kosu češlja kako može, kod mene je slučaj, pomozi Bože. Kose imam nešto manje nego juče, ali kada je prečešljam lep sam kao luče. Kose imam nešto manje nego juče, ali kada je prečešljam lep sam kao slika. La. Bože, svašta. Slavomire, zašto njištiš iz šupe? Ne njištim ja, gazda, nego Cvele. Koji Cvele? Konj Cvele. Kakav konj? Kakav ženski konj. Kako ženski konj, a zove se Cvele? Da fali, ko ili šta Cvele, kome ili čemu Cvele, koga ili čega Cvele. S kim ili sa čim? Sa Cvele. Jesam ja tebe, Slavomire, pratio da mi kupiš četkicu za zube ili kobilu? Mnogo isplativije. Ošišaš malo grivu i napraviš četkicu. Ošišaš malo rep i eteti strune za violinu. A koliko nas je koštala ta kobila? 2000 maraka. 2000 maraka si dao? Jo. Trampio sam naše dve kokoške od po 1000 maraka za kobilu od 2000 maraka. Da ste prevaranti, mamiću vam hosta pleško. Jo, gazda, evo ga onaj deda Mrso jede. O, deda Mrso jede, gde si? Ja sam Čiča Mrsoje, a vas dvojica ste pokojnici, samo što to još ne znate. Šta hoćeš da kažeš tu pretnju?
Sad ću vam pobijem lično. Pa zar ja da se ispruzim za 10.000 marke, a vi da mi još ne objavite dupli album i kasetu? Čiča, nemojte da kalabirate na naše oči. Samo se malo strpi i sve će da ti objasnim. Slavomire, vadi oni dolari. Ej! Jel vidiš ovi $100? Vidim. Što da ne vidim? A kako sam ja tek video 45. godine kad su Rusi ulazili, a Nemci izlazili. Pa me vojvoda Blaško slao u partizane, a ja uzmem durbin kad će ti meni jedan partizanski potporučnik. Jesi to ti, Mrsoje? O, a ja ti njemu kažem, gde si, komšo? I reč po reč, ja ti pređo u partizane. Hoćeš ti da ti ja kažem gdje su tvoje pare? Sav ceptim od nestrpljenja. Aj mora da uđem unutra. Zabole se me noge i zabole me južna strana od leđa. Dakle, Slavomire, rekni mu ti. Slušaj ovako, Deda Mrsoje. Tvoje marke smo zamenuli za dolare i uplatili smo Umproforu da tvoju tonsku traku pošalju u Australiju na lasersku obranu. Jeste, leba mi, ne video Slavomira ako te on laže. Pa je to sad gotovo? Međutim ću da ti opalim šamar ako mi nije gotova kaseta. Stani, Čiča, desilo se slučajno da je carnik provukao tvoju traku kroz rentgen i osvetlio je. I gotovo. Zato ćeš ti sad besplatno da snimaš. Ali na starinski način, preko mikrofona. Gdje je taj mikrofon? Eno tamo u studiju. Ajmo odmah, dok nisam pozaboravljao pesme. Morat ćemo da popričekamo malo. Tamo se sad snima skrivena kamera za televiziju. Poštovani gledalci, sad ćemo malo da snimamo sa skrivenom kamerom. To još niko nije radio. Evo, mi smo se odlučili na taj pretenciozan korak. Javljamo se iz tonskog studija naše poznate diskografske kuće Drobiton. U ovom predivnom ambijentu zatičemo i mlade, snuždene ljude, pa ćemo da ih upitamo kako se zabavljaju. Dobro veče. Pa to je palinovski davitelj glavom i bradom, ako se ne varam. Kako ste davitelj, ili vam to Verenica? Ne, ona je moja žrtva. Nemojte da lažete. Nemo da mi verujete, pokušao sam malo pre da ju davim tamo u dvorištu. Ali burazeru, zanemoćalo se. Zanemoćalo. I ja je stiskam, a ona se smeje. Ja mu lepo kažem, što radiš ovaj posao kad si slab u ruke? Baš je dirljivo. A kako ste dospjeli u ovaj studio? Ma, uvela sam ga da se malo osveži. Sav se trese. Pa znate vi ko je ovaj gospodin? Pa valjda palilulski davitelj. Jebote, javila mi se spontana ideja. Što vi ne biste snimili ploču kao duet? A sve će da snima skrivena kamera. Gde je skrivena kamera? Evo ovdje ispod moje miške. Ko će da peva ovako iznemogo? Ja bre ne jedem već danima. Ajde, nemojte da folirate. Od čega si tako debeo? Sve sam promuko. Nemam ni glasa. Vidiš da sve šištim. Kakvi sve šište na televiziji? Pa ti ćeš da budeš najglasniji. A jel mogu i ja sa njim da pevam kad sam već ovde? Može, duetalno. Pa mi smo u epicentru stvaranja novog tandema, davitelj i žrtva. A ko će da nas prati? Pa ti si naučio da te prati milicija. Jebote, ovaj mi je dobar vic. Ja ću da te pratim, sinko. Kad sam mogao one davne 924. da pratim pokojno kaplara Stanišića u banju Koviljaču, onda... Jeli, Puljkice, a koji je sad po ovaj deda? Taj deda je buduća zvezda naše ekstrade Čiča Mravojed. Čiča Mrsoje! I nemoj mnogo da davite, jer treba još i ja da pevam kad vi ovo posvršavate. Ajde, ja ću da sednem za miksom pulta. Sad sam zaboravio šta ćemo da pevamo. Mora ima da pevamo nešto slično. Ja počinjem, a vi šta uvatite? Gori sveća na mom stolu, ja sanjam o ženskom polu. Nema kraja mome bolu, čeznem da te vidim golu.
svećo ti, al se nemoj gasiti, jer šta ćemo mi u mraku, kada nismo još u braku. Gori, gori svećo ti, al se nemoj gasiti, jer šta ćemo mi u mraku, kada nismo još u braku. A ja imam želju veću da razgorim tvoju sveću, drugu sveću veruj neću, s tobom ću da delim sreću. Gori, gori svećo ti, al se nemoj gasiti, jer šta ćemo mi u mraku, kada nismo još u braku. Gori, gori svećo ti, al se nemoj gasiti, jer šta ćemo mi u mraku, kada nismo još u braku. To sasvim sam slučajno ga vidio. Čekaj, samo moment. Kaže, je li ova tvoj kuvar Gaga se opet potukao? Potukao? Otkud znaš, bre? Pa vidim, izgubio zub. Izgubio? Pa kak izgubio, bre? Čuvam mu ja zub ovde, daću mu posle radnog vremena tu miru. Jeste li čuli za podatak da je svaki 16. Srbin višlji od 190? Znam ja to. Znaš? To je taj što uvek sedne ispred mene kad idem u bioskop. Majke mu gledam. Ste, gospođo Slavojka, ono na slici tamo vaša ćera? Ono u Malečkom ramu? Aha. Jeste ljubio, majka. Čudo jedno kako ta vaša ćera liči na svoga oca. Pogledaj, molim se. Tiše, Petkana, tiše. Pa šta ako čuje Jelenko za to? Znaš šta mi se desilo juče, bre, kad sam išao za Obrenovac? Vozim negde kod Makiša tamo, neki frajer mlati rukom, zaustavlja me, u drugoj drži paket neki. Ja stanem, jebe ga, dobro dušu. Rekao, šta je? Kaže, Ortak je, jediš do Obrenovca? Rekao, baš sam tamo pošao. Kaže, možda mi, kaže, ovaj paket prebaciš donte. Rekao, šta ti je, bre? Što ne bi mogo, samo kome treba da ga isporučim? A kaže, nemaš frke, ja znam, reću ti usput gde treba, pošto ja, kaže, idem s tim paketom. Nemaš ti, Jablane, tu nikakvih problema. Ja znam šta je moba. Moba? Pa šta je moba? Pa to je ovaj slučaj. Kada grupa ljudi dobre duše i dobre volje uzmu da pomognu njihovom prijatelju. Kojem prijatelju? Tebi, budaletino, mi ćemo ti pomoći da se ovo sve raskriči. Pa za 5-6 sati nema da ga ima uopšte. Samo malo je udarila vrućina, znaš, pa bi malo se popije nešto kad bi bilo, ne? Ma nemaš tu problemu uopšte. Sad ću skočim kod komšije tu do kioska. Šta da donesem? Ovako, jednu lincuru, jednu kajsjevaću, jednu komovicu pola litre, 2 piva, gajbu kisele i može jedan viski. Nema tu problema. I vas dvoje, šta biste vi? Jer biste i vi nešto? Alo, komšinice Slavka, jeste vi? Slušajte, polomit ću vam obe noge, i vama i vašem mužu. Desili se još jedan put ovo što se dešava već 4. put u ovom polugodištu. Kako što se dešava? Slušajte, Slavka, molim vas, koncentrišite se. Ja nemam ništa protiv što vaš sin na časovima pri pismenim zadacima stalno prepisuje od mog roćka. To je u redu, to sam i ja radio. Ali molim vas, nekorektno je da vaš sin bije mog roćka kad su roćkovi rezultati na zadacima pogrešni. Ako roćko greši za sebe. BB Hollywood. Hollywood. Halo! Je li ovo Grčića Milenka?
Dobroveče. Dobroveče. Jeste vi ova pevačica? Koja pevačica, se izvinjavam? Snežana Babić neki. Tu piše Skrčića Milenka, broj 6. Snežana Babić? Mi ste iz Pančeva. Iz Pančeva, da. Ne, nisam. Nema veze onda. Znate, ja sam došao, tražim jednu dobru, lepu pevačicu koja bi mogla da se slika sa rokerima s Moravu. U spotu. Pa zar vi mene ne prepoznajete? Ne znam. Pa ja sam Rene Russo, možda me znate iz Smrtonosnog oružja 3. Blaženko. Drago mi je, Blaženko, a šta hoćete od mene? Zanima me, gde je ovde WC? Tamo je. Hvala, divni ste, mnogo ste me zadužili. Znate, kad mi se zaguši bešika, onda mi se gubi razum i ne znam šta sam teo da kažem. Ali čim izađem odavde, mislim, kad obavim potrebu ovu, onda vraćam se da vam sve objasnim, znate? Što je dobar bar. Da je prepečenica, ne? Ja sam se sam poslužio, izvinjavam se. Vi ste Mira Škorić, odmah sam vas poznao. Pazite, Miro, potrebni ste mi zbog snimanja spota Rokera s Moravu. Miro, bre, biješ ko Haris Džinović. Ja nisam Mira, majmune. Ja sam Courtney Cox, glumica, iz serije Prijatelji. Jennifer Aniston? Cox. Courtney Cox i kakvi bre Rokeri s Moravu? Poznata grupa Rokeri s Moravu hoće da snimaju spot sa tobom, bre. Kako ti to nije jasno? Ja sam došao kao njihov Ma baš me briga čiji si ti predstavnik. Neću da snimam spot ako nisam plaćena. Ma platit ćemo vam, nemam problema. Ma ko si ti da mi kažeš da ćete platiti? Blaženko. Ma koji Blaženko? Napolje se vuži. Napolje izađi. Pa čekajte, hoće da popiješ tuču, a? Vidiš ovaj nož? To mi je Blaženko hladno oružje. Upravo sam ga izvadila iz friza. Ima da te nabodem ko ovu cigaru. Ima da ispadneš ko bugarsko ćevapče. Jel ti jasno? Pazi, stavite mi na picu 2 puta po 200 grama lignje i ovčje kiselo. A za Ćanu pasulj. Jel može? Može. Eto. Mora da sačekate. Dobro, ajmo Ćano za stolom. I gajbu kisele. Blaženko, da raščistimo odmah na početku. Ja nisam Ćana, pevačica. Ja sam glumica Linda Hamilton. U svakom slučaju ste lepa žena i to ne menja na stvari. O, pa dobro, hvala, Lutko. Nema našta. Evo 2 ladna piva sledom. Prijeđimo na stvar. Koncentričite se. Vi u spotu Rokera s Moravu treba da budete jedna lepa dama koja vozi, znate. Ako treba bicikl, nemam. Nije bicikla, nego rošule, one teniske, znate, one male, one ping-pong. A koja pesma? To je dobro pitanje. To će da bude pesmica iz Dvojke u Keca. Iz Dvojke u Keca, iz Keca u X. To je refren. A prva strofa ide: ode nas se dosta kralo i pre druga Tita, o poreklu imovine više se ne pita. Vidite, ta pesma će biti hit u kladionicama. Sad čekajte, jel ja treba da budem obnažena ili samo gola? Kako vam napne? U svakom slučaju popularnost vam ne gine. Uopšte neće biti važno da se zovete Deki, Stanković, mislim Ćana ili Linda Hamilton. Pa primamljivo je. Znači, stvar je ubođena, je li tako? Šta ste u horoskopu? Vodolija u podznaku pevca. Šta ću? A di vam rade roditelji? U vodovodu i kanalizaciji. Ček sad da vas pitam nešto teško. Može i srpskog. Ma ne, nego nešto intimno. Jeste dobili 2 ili 3 ispred broja telefona? Slušajte, Ćano, da vam kažem. Linda Hamilton, lepota moja, kaži šta hoćeš.
pređimo na posao. Evo vidite, ovo je jukebox, ovo je lista pesama i sada krećemo na pravu stvar. Slušamo najnovije rokere s Moravu. Iz dvojke u keca, iz keca u x, al me srce štereca kad okružim fiks. Iz dvojke u keca, iz keca u x, joj, al me srce štereca kad okružim fiks. Obzirom da ste vas dve gradska deca, znate li bilo šta da mi kažete o prirodi, voću i povrću? Ja jedem samo meso. Ma ona nema pojma, mi imamo vikendicu u Đurincima kod Sopota i ja sam stručnjak za sve što ima veze sa prirodnim pojavama. E pa kad si stručnjak, kaži mi kad je najbolje vreme za branje jabuka, kajsija i trešanja? Jo, kako je... Pa onda kad je komšin pas na lancu vezan. Slavujka Sound predstavlja Naše najnovije izvorne pesme. A sad legenda, Predrag Gojković Cune. Listen to me, Dobrila carefully, što bi naši rekli, pa živo me slušaj što ću ti kažem sad. O Dobrila vrati se, presto sam da pušim, montirat ću novu šupu, staru ću da srušim. O Dobrila dođi mi, odmah bez blamaže, neću više da te pustim iz moje garaže. Dobrila, sviđaš mi se iz anfasa, privlačiš me iz profila, otkad si se ugojila. Sviđaš mi se iz anfasa, privlačiš me iz profila, otkad si se ugojila. Dobrila, listen to me, pa živo me slušaj što ću ti kažem sad. O Dobrila vrati se, presto sam da pušim, montirat ću novu šupu, staru ću da srušim. O Dobrila dođi mi, odmah bez blamaže, neću više da te pustim iz moje garaže. Dobrila, sviđaš mi se iz anfasa, privlačiš me iz profila, otkad si se ugojila. Sviđaš mi se iz anfasa, privlačiš me iz profila, otkad si se ugojila. CD i kaseta. Slavujka Sound. Kaži mu, pa slobodno mu reci. Komšija Raćo, znate, meni stvarno imponuje što vi mene startujete, znate, ali... Jeste, startujete. Ali nema smisla. Pa stvarno nema smisla. Šta bre nema smisla? Pa, kako, pa šta radite, komšija Raćo? Ma dolaze bre ovi ladni dani pa provaravam kako mi kapica stoji ova. Pa dobro. Šta nema smisla? Pa nema smisla da me startujete, već 2 nedelje me startujete, razumete, mislim... Ja to radim potpuno otvorenog srca, mislim da se odmah razumemo, iako imamo i svedoka ovde. Pa jeste, ali... Čopuljo, ti se meni sviđaš. Razlika u godinama postoji, naravno, ali šta je to, ovo je savremeni svet. Znate, to je sve lepo i to je divno i božanstveno, ali... Ipak kako bi vama bilo da vas vaša žena vara? Jeste, kako bi vam bilo, ajde sad. To je prosto nemoguće. Moja žena je meni verna kao pas. I ja sad verna kao pas. Pa otkud znate? Jeste, otkud znate? Ne znam, moja žena je meni verna kao pas, jer je već 3 put odlazila od kuće, na po 30-40 km i 3 put se vraćala. Jebote, kakav srećnik! Imam ti ja, moj jabo, tešku traumu. Kako bre? Pa baziranu na snovima i nervima.
Mislim, popuštam s nervima zbog snova. Javlja mi se već noćima, u snu. Jennifer Lopez. Je to ona seks simbol? Jeste, ona glumica, ona strašna, ona što ima noge, pa ono sve iznad nogu, pa dalje od struka, pa na gore, sve to. I to mi dolazi onako u spavaću sobu, u polumraku, gola golcijata. Jennifer, gola. Pa to je divno, čoveč. Nije. Što? Nije, jer kad uđe u tu spavaću sobu u mom snu, ona toliko zalupi vratima, dok se ja probudim od buke. Šta, vi se javljate povodom mog oglasa, ovo što prodaje đuntu? Pa nema frke, bre, sve ću da vam kažem. Ja sam prvi vlasnik od kad ga je Boža kupio od kuma Gavre. Boža moj ćale, da. Da, prva mu je boja od generalke. A generalku smo radili na 350.000. Ma je li Marija zdrava, oba krila dobra, jedino što centafor nije u formi. Ma jo, brate, fora moja, ne. Da, paljenje nema kak, paljenje super. Jedan put smo, za malo požar smo napravili kad smo palili. A unutra nema, tu je tek super. Razrađena sva sedišta, ovo se obara napred, mada sam ja razrađivo zadnje sedište. Da. Šta? Da li može u 2 rate? Pa sine, može u 2 rate. Prvu ratu mi dođeš odmah, a drugu kad ugasim ovu pljugu. Mislim u cigaretu. Vojko, ne vidim od čega si bolestan. Ne vidiš, a? Verovatno je u pitanju alkohol. Jel? Nema problema, Sićo. Doći ću ja onda kad ti budeš treza. Je li mali, što čujem da si započeo neki jak novi biznis, a? Mnogo jak. Šta je sad u pitanju? Bračno posredovanje preko interneta. Jel? Kucam preko, pazi, faks modem na hard disk, preko miša ubacujem podatke, obim grudi, struka, oči, uši, nos. Spajam ljude za logu, čovječ. Nešto svetski. Nemaš pojma. Bračno posredovanje preko interneta. Da, bacujem to je potpuno nehumano. To je... Mislim, nema reči to. Ma daj, nemoj da pričaš. To nije dostojno čoveka, bre. To je van svih prirodnih zakona. A kaži, majke ti, kako si ti tvoju ženu poznao? Ajde, kaži. Moj vidu? Jest. Na potpuno prirodan način, bre. Dobio sam je na pokeru. Imao sam 4 keca, jebo sam je mater. Sa uvusa tamo. Ima da mu doakam da ga totalno ujdorišem. Koga? Kako koga? Pa moja Jelenka. Zašto se događa? Razbiću ga. Ima da rik neki trovan pacov. Ama što, brate slatki? Smirujem se s limunsku kiselinu. Pa šta je bilo, Slavec? Šta je bilo? Pa šta je? A juče ga vidi. Kako ulazi u bioskop. U koji bioskop? Pa u ovaj kinotijeku kod Raleta Zelinovića. Ulazi u bioskop sa jednu plavušu. Ne misli na našu bračnu zajednicu. Ne misli na našu ljubav, na našu miroljubivu koegzistenciju u okviru braka. Ne misli na našu čeru. I na zeta. I veš zeta. Ne misli bre na ono što je za nama i na ono što dolazi ispred nas. Uj bre, čekaj. Kakva plavuša sada? Iz pepla me kiselina. Pa plavuša lepotica. Nužno, razgažena četvorka. Kosa sređena. Bez marame. Dupe ovoliko, on je uvatio ko struka i pravac unutra u bioskop. Pa što niste ušli za njima? Što nisam ušla? Ovaj dječak s kojim sam ja bila u tom momentu. Koji dječak? Lale Mumle, ovaj što se viđem s njega. Lale već gledao taj film pa nismo teli da ulazimo. Nismo postali partit.